sve se to dogodilo i brzo i sporo, i očekivano i neočekivano. Meni je mnogo drago što se to danas objavilo pre nekoliko sati. Jeste, pre nekoliko sati. Ja sam još uvek uzbuđen. Moram da kažem, evo, nije ni prvi put da učestvujem na Eurosongu, ali negde je osjećaj uvek iznova onako kao da je prvi put. Tako da, sa ove tačke gledišta, drago mi je da sam pozvan od strane televizije Srbije da predstavim Srbiju na Eurosongu. I na meni je sada naravno i ogromna odgovornost s obzirom na to da smo zahvaljujući Mariji i naravno i molitvi, pesmi Molitva, imali Eurosong u Beogradu. Jeste. Pa sad dobro, mislim, to je jedna zanimljiva tvoja biografija, ne moramo da podsjećamo, ali za eventualno neko ko slučajno nešto ne zna. Lana je moja stvarno bila sjajna pesma i tada je napravila veliki, kako da kažem, nekako smo to doživjeli ipak kao pobedničku pesmu, naravno i Marijinu kasnije, ali to je bila za nas pobednička pesma. Nije nas bilo dugo na Euroviziji, pa ti napraviš tu pesmu, pa onda toliko, sećam se, dece pevalo, pa to čudesno napravila se jedna divna priča, ne samo u Srbiji, nego i u Evropi. Pesma koja je stvarno bila sjajna. Pa jeste, mislim, drago mi je, ponosan sam što sam napravio tu pesmu i nekako što ljudi vole tu pesmu. To je pre svega, evo sad smo nedavno bili u Španiji, u Madridu, gde i dan danas pevaju tu pesmu i onda kažem da je ova vest danas baš za razliku od 2004. godine kada te globalne mreže, Twitter i ostale, nisu bili toliko aktuelni, a danas je to eksplodiralo, bukvalno cela ta, da kažem, evrovizijska javnost je obaveštena. Ja sam dobio puno... To me zanima, da, jesu se malo uplašili? Jesu se uplašili s obzirom na tvoje ipak veliko iskustvo na evrovizijskoj sceni? Moram da kažem da je svima drago i da su srećni. Znate kako, mislim, ja sam učestvovao i bio sam kompozitor Lejle koja je predstavljala Bosnu i Hercegovinu i Jelena Tomašević je pevala Oro 2008. godine, ali nekako se ja nisam usuđivao da ponovo izađem da ja otpevam tu pesmu. Međutim, na poziv Aleksandra Tijanića sam odreagovao jako, onako, moram da kažem, burno, pozitivno burno i nekako sam se ponovo našao u tom nekom kovitlacu koji se zove Eurosong, naravno na moju sreću i nadam se na sreću svih koji... Šta kažu kolege u Evropi, to kad smo rekli su uplašili, prosto znaju s kim je posla. Mislim, šalim se ja naravno, ali nije to, i ne šalim se previše, postao si zaista neko ko je posle, čini mi se, baš ove pesme negde napravio i tu neku evropsku karijeru. Mnogo ljudi zna za tebe, posebno u evrovizijskim krugovima, prosto govorim sada o pesmi Eurovizije. Evo, mislim... Svako se pomalo ima razloga da razmišlja o tome šta će sad on napraviti i šta mi moramo bolje napraviti od njega. Svako ću se potruditi da to bude jedna jedinstvena pesma kao i te godine što je bila i zahvalio bi se svima koji su mi danas čestitali putem i da kažem i Twittera i mailova i svim redakcijama koji su odmah pohitali da uzmu izjavu, naravno svim OGE društvima koji su mi čestitali, posebno iz Španije, tako da i iz Grčke, tako da baš sam srećan i radostan. Dobar početak. Pesma postoji? Postoje neke indicije, postoje neki delovi, ali se, mislim, ovo mi je, ja kad se nađem u takvom stanju, onda sam potpuno dobijem novu inspiraciju. Tako da će možda se zaboravi ova pesma i da se počne početi? Pa ne, pa mislim, siguran sam da ću napraviti nešto dobro i evo, imam baš dosta snage. Današnji dan mi je baš onako srećan dan u životu. Dobro, što to znači? Da ćemo tu pesmu prvi put čuti? Početkom sledeće godine. Početkom sledeće godine. Ali negde ću ja, mislim, naravno u saradnji sa televizijom Srbije, negde ćemo javnost negde i update-ovati kako to sve ide. Ja pripremam nešto da možda i pokažemo ljudima kako nastaje ta pesma za Eurosong, da su malo uključeni u celu tu priču. Dobro, to je interesantna ideja. S obzirom na to da je RTS ove godine odlučio da prištedi sredstva, što je i negde normalno s jedne strane. S druge strane, to je možda mali hendikep, ali kažem, opet neskromno je kad ja pričam o sebi, da negde imam možda nekih kredita od ranije, pa da ću se potruditi da kažem, evo, ajde da probamo da moj uspeh popravimo za malo, a Marin da potvrdimo. Da potvrdimo Marin. Hvala lepo, Željko, mnogo mi je drago što si došao danas. Znam da si imao ti problema sa maglom, prosto da upozorimo ljude, bi nije lako bilo. Pažljivo vozite, zaista je gusta je magla. Kasno je i Željko. Hvala ti još jednom, čestitke, naravno čekamo da vidimo sve to kako ide od početka do kraja, onda ćemo sigurno već uživati u pesmi koju ćeš napraviti, u to ne sumnjam.